Romantična atmosfera i prigodna muzika i ove godine su deo programa koji u Vili Emilija pripremaju tokom jeseni. Rešili smo da nam to sada postane tradicija, neka jesenja i za banjske goste i za goste naše vile, zato što je jesen u Vrnjačkoj banji prelepa, evo kao što i sami možete da vidite. I za nas ceo ambijent je fantastičan, tako da smo krenuli već nekoliko vikenda, imamo tematske muzičke večeri koji su prilagođene našim gostima, našoj vili, našem ambijentu i ima baš lep odziv kod naših gostija. Svake subote, odlučili su Vili Emilija, večeri će biti tematske. Šta su pripremili za pretposlednji oktobarski vikend, još uvek je tajna. Pokušavamo Vrnčanima da predstavimo nešto malo drugačije, nešto što do sada nije viđeno. Ovog leta smo imali i fado večeri i klasičnu muziku koja je prilagođena, koja je onako da kažem modernizovana, da bi to bilo primamljivo širem auditorijumu i to je kod naših gostiju jako lepo prihvaćeno, svi rado dolaze da uživaju u tim večerima. U restoranu Vile rezervacija je obavezna tokom vikenda, jer osim u odličnom muzičkom programu, uživanje je zagarantovano uz čašu probranog vina i novi meni. Restoran Luka ima novu ponudu, zapravo to je stara koja je malo modernizovana, improvizovali smo malo, smo eksperimentisali i to se pokazalo kao, imalo je odličan efekat. Također smo naše kuvare slali na razne obuke i usavršavanja, iskoristili smo i to neko vreme da oni dobiju neka nova znanja u svom poslu, tako da je to sve napravilo jedan lep sklop i baš, kažem, stvarno sada imamo neki meni koji mislim da je restoran Luka stvarno, po mom skromnom mišljenju, jedan od boljih u Vrnjačkoj banji i ima šta da ponudi i domaćem gostu i gostu sa strane, a za goste iz Vrnjačke banje i goste hotela imamo i posebne popuste u restoranu. Smeštajni kapaciteti Vile Emilija i ove jeseni su popunjeni. Najveći broj gostiju dolazi iz inostranstva, a ono čime se u ovoj vili ponose je rejting koji imaju na bookingu, što opravdava 4 zvezdice koje sa ponosom nose već 2 godine.